Dobar dan, drage kolege, i dobrodošli u novu epizodu podcasta Biznis i jezici. Moje ime je Aleksandra, a danas kod nas u gostima je profesor doktor Marina Nikolić. Marina nam dolazi iz Instituta za srpski jezik Srpske akademije nauka i umetnosti, gde radi kao naučni savjetnik, ali i kao profesor srpskog jezika, odnosno nekih predmeta na katedri za srpski jezik Prištinskog univerziteta. Marina je, kao što većina vas koji ćete ovo slušati znate, autor mnogobrojnih radova iz oblasti srpskog jezika. Tako da, Marina, dobar dan i hvala ti puno što si došla kod mene u podcast. Dobar dan i tebi i tvojim slušalcima, našim gledalcima, i drago mi je da sam ovde, da porazgovaramo i da se malo družimo, jer je ovaj intervju shvatam kao druženje. Tako je, on je i zamišljen kao druženje i kao neka prilika da budući studenti, sadašnji studenti i sve druge kolege upoznaju ljude čije uglavnom ili radove slušaju ili predavanja i tako dalje, iz neke malo drugačije perspektive. Marina, kad sam se spremala za ovaj podcast, čitala sam tvoju biografiju i ona je stvarno neverovatno impresivna. Ti si, pored svega onoga što sam već navela, bila i, recimo, stipendista Kraljevine Norveške kao jedan od najboljih studenata u Srbiji, jel tako? Išla si i na postdoktorsko usavršavanje u Rusiju i sve to stvarno, kada se pogleda, zvuči fenomenalno i impresivno. Ja sam ranije s nekim gostima pominjala i pričali smo puno o tom nekom naučnom radu i o tom penjanju ka nekom, da kažem, vrhu, pa eto da otvorimo razgovor time, dakle, kako si uspela sve to što si uspela, kako je to izgledalo, verujem da će to biti zanimljivo kolegama. Išlo je prirodno, inače srpski jezik i književnost sam volela i u osnovnoj školi, učestvovala na takmičenjima, ali je moja ljubav možda tada i veća bila muzika. Išla sam u muzičku školu, završila sam i srednju muzičku školu i mislila sam da ću se time baviti. Međutim, okolnosti su bile takve da ja nisam upisala željenu muzičku akademiju u Beogradu i onda sam se odlučila za svoju drugu ljubav, a to je srpski jezik, i upisala Filozofski fakultet u Novom Sadu kao prva na listi, položivši taj prijemni, onako prilično lako, jer je izgleda to bilo zaista negde u mojoj krvi. Odnosno, bila sam verovatno talentovanija, možda sad iz ove perspektive to i mogu da kažem, talentovanija za jezik nego što sam to mislila. Lepo sam prošla na tom prijemnom i našla sam se u Novom Sadu, u gradu, u kojem možda i nisam iskreno želela da studiram, ali koje jako dobro poznajem. Moja sestra je tamo završila fakultet, takođe čest sam bila gost Novog Sada, i tamo sam se obrela na Filozofskom fakultetu i potom je sve išlo kao po loju. Ne mogu da kažem da je išlo lako, bilo je teških trenutaka, ali je muzička škola doprinela tome da steknem radne navike. Znate, kad svirate neki instrument, ako hoćete da budete dobri, ako hoćete imati rezultate, kao i u svakom poslu, ali to je posebno vezano za muziku i za sport, morate svakog, ali bukvalno svakog dana da radite, da svirate, odnosno da trenirate. I radne navike koje sam ja stekla u osnovnoj i u srednjoj školi su mi pomogle da fakultet završim na jedan bezbolan način. To jeste bio najstresniji period u mom životu, kao i u životu svakog studenta. Ja mislim da su studije zaista, sada kada neko studira, ja to gledam sa dubokim poštovanjem. Jer toliko neprospavanih noći, toliko treme, toliko odlaska u toalet pred ispit, znojenja, bubuljica, svega što prati taj period, jako se dobro sećam svega toga i izuzetno poštujem studente i njihovo odricanje zarad diplome i karijere i boljeg sutra, jer zaista bez diplome čini mi se da ne može biti, i baš sam pristalica formalnog obrazovanja, bez obzira što i sama se interesujem za različite teme, mislim da je formalno obrazovanje jako važno i da vam ono daje temelje za nadogradnju i da mnoge stvari nećete naučiti na fakultetu, ali ćete naučiti kako se uči
i odakle se uči i na koja vrata da zakucate, odnosno koje knjige da konsultujete kad vam treba neka informacija. Tako da, pobornik sam formalnog obrazovanja i smatram da treba studirati, čak i iako možda smatram nekad da su planovi i programi prevaziđeni, da se pitamo čemu sve ovo, a to se vrlo često pitamo, ipak se isplati. Baš ti hvala što si ovo rekla, jer ja sam mislila da sam samo ja. Nikad nisam pričala tako sa drugim ljudima, osim sa onima s kojima sam studirala, o tom celom procesu studija, od svim tim godinama, ali i meni je to bilo tako. I inače mi je i privatno bio vrlo izazovan period. Tako da je baš je bilo teško u tom smislu, ne same studije, nego to, disciplinu imati, raditi, pokušavati uprko svemu. To su godine kada želite sve da probate, kada želite da eksperimentišete, živite punim plućima, a onda vas ispitni rokovi stegnu i onda bude tu stvarno velike žrtve u smislu nespavanja i loše ishrane. Svi koji smo se hranili po menzama znamo kako je to i snalaženje sa malo para. Sve je to na kraju divno iskustvo i vrlo korisno iskustvo. Mislim da je bila hendikepirana da nisam sve to prošla, ali vrlo i stresno. I kada pogledate, ne znam, možda rezultati krvne slike, tada je bilo mnogo gora nego što je to kada završite fakultet i malo se stabilizujete. Jeste da obaveze rastu stalno i da nikad i učenju nema kraja, posebno u profesijama u kojima smo mi, ali zaista sećam se vrlo dobro koliko je teško studirati i uopšte živeti i tada u Srbiji, mislim kao i danas. Ovde su stalno neki izazovi pred nama, ali ako imate dobru grupu, kao što sam ja imala na fakultetu, a imala sam tu sreću da dobre grupe me prati u osnovnoj i u srednjoj, pa i na fakultetu. Ja mislim da smo mi svi završili, od nas 30-ora koju upisala smo svi završili i to skoro svi u roku, možda sa godinu, dve zakašnjenja, jako dobra grupa. I mi smo zajedno i učili, zajedno išli u biblioteke i to je bilo jako dobro da smo vukli jedne druge. Mislim da je to isto dobar, možda ne savjet, ali princip. Čovjek je socijalno biće, individualnost i ta vrsta individualizma koja se sada dosta propagira svuda, može biti dobro ukoliko nemate samopouzdanja, pa vam je potrebno da malo gledate sebi, da radite više na sebi, ali grupa je mnogo jača od pojedinca, čovjek socijalno biće, interakcija sa drugima je potrebna, a koliko je ta interakcija dobra, onda su rezultati fenomenalni. I mislim da jedan od razloga za moj uspjeh jeste bilo to što sam bila uvek u dobroj grupi, što smo se vukli i svi su moji i drugari iz osnovne i drugari iz srednje, kolege sa fakulteta, danas uspešni ljudi. Mislim da to jedni drugima dugujemo upravo tu vrstu podrške koju smo dobijali i davali jedan drugome. To mi je fenomenalno da čujem i opet prvo što si pomenula to za formalno obrazovanje, ja isto mislim. Iako danas sa svih strana dobijemo te neke poruke, nije važno, teško je, besmisleno je, ja mislim naprotiv. I vrlo često kroz podcast se podvuče da sve kasnije što se radi u životu, u smislu bilo u kojoj oblasti, čak i ako nije oblast koju smo završili, mnogo znači kad se prođe kroz taj proces studiranja. I što je teži taj proces, možda kasnije u životu lakše, ja bih tako rekla. A i to za grupu i za individualnost isto se slažem i to je stvarno nešto čime nas maltretiraju danas. Čak sam ja nekad osjećala i krivicu, što imam potrebu za ljudima, što imam potrebu da pomognem i da tražim pomoć, a nekako sa strane ljudi su u nekom raspoloženju, ma samo ti sama, slušaj sebe, baš mi je to onako, ne mogu da se pronađem u tome. Marina, kako je izgledao tada jedan tvoj tipični dan tokom studija? Tokom studija? Živela sam u domu, život u domu konstantno prilagođavanje. I tuđim potrebama, kao što se drugi prilagođavaju vašim sopstvenim. Imala sam divne cimerke. Interesantno je da nijedna od njih nije bila moja drugarica, nego su
ja sam tu bila već i starosedelac, one su se smenjivale, to su devojke koje su došle u moj život i sa svima sam ostala u dobrim odnosima i to je ovako bilo vrlo interesantno, jer kad možda vam neko blizak, onda ne možete sve da kažete, ovako dođe neka nepoznata osoba i onda se dogovorite i čini mi se da ta vrsta kompromisa je jako važna i da možda ja nisam uvek najtolerantnija osoba, ali da me život sa drugima učinio tolerantnijom mnogo više nego što sam samo po prirodi bila. I prilagođa, nije loše da vidite kako drugi ljudi funkcionišu i da sebe možda i poredite. Moje cimerke su bile sa različitih fakulteta i sa tehnologije i sa poljoprivrednog i sa, više se i ne sećam, ekonomskog fakulteta, matematike i tako smenjivale su se i stvarno divne su devojke živele sa mnom. Volim da odspavam ujutru i tada sam volela. Tako da nisam neki ranoranilac, ali nakon jutarnje kafe, ukoliko se ne ide na predavanje, bilo je učenje do duboko u noć. Išla sam na predavanja, volela sam jer smo se dobro družili, tada nisu bila obavezna predavanja, ali da nisam išla ne bih stvarno upoznala neke od sjajnih profesora kao što je akademik Milorad Radovanović, recimo, koje nama predavao, dosta su obeležile moj dalji naučni razvoj, profesorka Ivan Antonić, profesorka Vladislava Ružić, one su predavale sintaksu. Bilo tu još sjajnih predavača, a svi asistenti koji su mi tada bili, sada su već redovni profesori i sjajni su postali naučnici, tada su bili jako dobri predavači, to je bila jedna mlada generacija, recimo 75. 6. godište, mi smo bili prva generacija njima, cijeloj toj grupi asistenata i bilo je sjajno, jako smo se dobro slagali, grupa nije bila velika, svi smo dolazili, dobro je bilo druženje, imali smo samo jednog momka. On je sada vanredni profesor u Novom Sadu, zove se Strahinja Stepanov i pozdravljam ga ovom prilikom, on mi je jako dobri prijatelj i ostao, ali bez obzira na tu, da kažemo, homogenost što se tiče pola grupe, nije bilo nikakvih problema, stvarno je bilo uživanje studirati i živeti u domu, nije bilo, jeste naravno bilo svega što prati domski život i žurki, i druženja, ali ko želi da uči i da napreduje, mislim da domski život samo može da mu pomogne u tome, da nikako nije remetilački faktor. Znate, ako vi tražite neke izazove ili izgovore, vi ćete ih naći gde god da živite, a ovde, ako odaberete pravo društvo, kao što sam ja odabrala, sve to lepo išlo i u roku. Isto je bilo tako i sa mnom. Ja sam isto živjela u domu i tamo sam upoznala neke od najboljih prijatelja s kojima sam i dan danas to. Tako da je stvarno bilo to meni u dobrom se smislu toga sećam. Tako da se slažem tu sa tobom. A ti si posle fakulteta u Novom Sadu upisala magistarske studije i doktorat u Beogradu i šta bi rekla vezano za ta dva druga stepena studija? Važi to neko mišljenje da je svaki sledeći stepen studija lakši za završavanje? Šta ti misliš? Pa možda je lakši samo u tom smislu što ste zreli i možda znate šta hoćete dok se studenti dalje lutate. Ja sam možda i neke propuste napravila tokom studiranja jer sam išla ispit po ispit u smislu da ga što pre položim. Nisam nigde žurila da sam imala razloga da toliko žurim, ali je jednostavno takva bila moja ideja ili put koji sam sledila da bude ispit po ispit manje, pa sam možda neke stvari i propustila da naučim. E onda kad sam došla na poslediplomski, onda sam shvatila, mogla da shvatim šta će mi trebati i da se tome malo više posvetim, ne nužno da položim ispit, nego da, ovo mene zanima i ja želim i više da pročitam i više da se zadržim na nečemu i malo bolje da razmislim o nekoj temi, a čini mi se da na fakultetu sam išla onako kao jedan veleslalom kroz ispitne obaveze i kao da to završim to. Ja nisam isprvo nešto nameravala da se bavim naukom, niti da ostanem na univerzitetu. Vratila sam se kući u svoj rodni Požarevac i negde sam zamišljala da ću tamo živeti, počela da tražim posao i tada kao i sada bilo je teško naći posao. I onda sam došla do posla u jednoj osnovnoj školi gde je direktorka pogledala moju biografiju i rekla šta ćete vi ovde, idite dalje. Ja kažem pa ne znam, eto, vratila sam se kući, ovde bih da radim. Ne, ne, ne. I bukvalno me je ona
naterala da ja ponovo pogledam svoj prosek i da možda nastavim dalje. I upisala sam se na poslediplomske, eto, bilo je prilike, bilo je i besplatno, bila sam među prvima na listi. Je, šta je onda bilo? Onda sam rešila da konkurišem za stipendiju, jer sam pretpostavila da će me to lakše i brže uvesti u naučni put. Umesto da ostanem da radim u školi, ja sam se odlučila za stipendiju i tada sam razgovarala sa ocem, jer je bilo, znate, i to vreme uopšte ne razlikuje u odnosu na sadašnje. Ako nađete posao, onda ste tu do penzije. I to je bilo, našla sam posao, sad mogu ostati do penzije, ali nije bilo to ono što mene ispunjava. I razgovarala sam sa svojim okruženjem i kao šta da radim, da li taj vrabac u ruci ili golub na grani, neka stipendija koja je tada trajala 3 godine, koja što se tiče financija je bila u redu, slična plati, ali sa mnogo gorim uslovima, nemate ni socijalno, ni penzijono osiguranje, nemate neke privilegije kao zaposlena osoba i neke uslove, nemate overenu zdravstvenu knjižicu i slično, putni troškove i ostalo. Ili zaista odabrati taj neizvestan put i baviti se naukom, pa možda u nekom sledećem trenutku tražiti neki posao kad se ta stipendija završi. Ja sam se ipak za to odlučila, malo sam rizikovala, ali mislim da sam dobila. Inače, nisam neki hazarder da idem grlom u jagode. Volim da isprobam nove stvari, ali volim i siguran teren. Nisam, dakle, neko ko ide glavom kroz zid, ali u tom trenutku osetila sam da rad u osnovnoj školi, tada sam imala 25 godina, bilo mi je teško. Učenici su prepoznali neke moje slabosti, kad dođete mladi, onda i oni traže svoje mesto za dokazivanjem i tako. Mogu reći da je bilo teško i stvarno posao u prosveti je jako težak i vredan svake hvale. To ljudi danas nisu svesni i ta degradacija naše profesije je strašna. I ona ide zaista od samog vrha države do najnižih slojeva koji omalovažavaju taj rad koji smatraju i vide samo, ne znam, slobodne vikende ili letnji i zimski raspust koji danas čak i ne postoje kako je bilo ranije i u toj meri. Ali onda ja svakom kažem, hajde nauči jedno dete nečemu, pokaži jednom detetu nešto, da vidimo koliko si uspešan, koliko je teško preneti znanje. I onda kad dođete mladi s fakulteta, jeste vi entuzijastični, puni znanja, ja sam takva bila. Ali kada učite učionicu, nije lako odmah se snaći, nije lako uspostaviti disciplinu, nije lako izboriti se sa grupama učenika kada prepoznaju neke vaše slabosti. I onda sam pomislila i želeći da se bavim naukom, iako nisam mnogo znala šta je nauka, nastavila sam posle diplomske, srela tu sjajne profesore koje sam sretala na nekim promocijama, recimo Ranko Bugarski je često dolazio u Novi Sad, tako da je dobila sam priliku da mi on predaje, da mi predaje Predrag Piper, akademik, on je kasnije bio i moj mentor. Stvarno sam upoznala neki Ljuba Popović, isto je sa katedre za srpski jezik predavao tehniku naučnog rada, mnogi profesori koji su bili zvezde u to doba i to je stvarno jedinstvena prilika da odete da vam neko predaje, da to su male grupe, da vam posveti pažnju. Uživala sam u poslediplomskim studijama, ali nisu mi baš bile lake, moram priznati, i čak i neke stvari koje sam volela, kao i svaki student, imala sam i loših dana, sećam tog. Sad ovako, pošto je malo intimniji razgovor, mogu da pomenem i neku anegdotu. Moj najlošiji odgovor u toku svih stepena studija je bio kod Ranka Bugarskog. Iako sam obožavala i njega i predmet i sve, jednostavno mi nije bio dan. I onda sam naučila nešto, zapravo šta ne znam. I mislim da je to velika greška naših studija. Dobila sam... Kod profesora je bila obaveza pripremiti najmanje 20 knjiga iz oblasti opšte lingvistike i onda je on sa mog spiska pročitanih knjiga izdvojio dve koje imaju sličan naslov. Sad, zaboravila sam koje, ali recimo opšta lingvistika i opšta lingvistika, različiti su autori. I mene profesor Bugarski pitao da uporedim te dve knjige. I ja sam kao svaki đak počela da pričam šta se... O čemu se radi u jednoj knjizi, o čemu se radi u drugoj knjizi. On me rekao, koleginice, ja sam vas pitao da vi uporedite te dve knjige. I ja sam opet, ovaj autor kaže, a ovaj drugi autor kaže, ja nisam umela na poslediplomskim studijama da uporedim dve stvari.
I onda sam shvatila zapravo da šta ne znam, i to se trudim sada svojim studentima, to je ono kad kažete, ne znam, širi um, pa kritičko mišljenje, to su malo i floskule. Treba, pošto i našli sad sajzneni kapaciteti, sam jezik se razvija, ko je učio kognitivnu lingvistiku, koja je sada popularna grana nauke, shvata da se jezik uči zapravo kroz poređenje, da su različiti jezički odnosi rezultat poređenja. Mi sve, posebno nepoznate stvari, kada sada vidimo ili sretnemo, mi ih na osnovu onog što je nama poznato kontekstualizujemo, određujemo. Znači, poređenje je vrlo važna kategorija. Ja sam na tome na kraju doktorirala. Ali sećam se tog odgovora da ja nisam dve knjige istog naslova znala da uporedim. Ja sam znala vrlo dobro čemu pišu jedna i druga, ali ja nisam znala da uporedim po sličnosti, razlikama. To su znanje koje možda našim fakultetima i našim školama i dalje nedostaju. Kontekstualizacija u nekom periodu vremenskom, recimo epohe, da mi možemo da povežemo i razvoj jezika i istoriju, geografiju, bilo šta da povežemo kroz jedan, da kažemo, istorijski razvoj. Zatim to argumentovano, recimo, govorenje, rasprave, debate, to je ono što nam nedostaje u jeziku. Zatim, nedostaje nam to poređenje, dakle da mi povezujemo stvari na osnovu sličnosti i različitosti. To je ono što nas sistem ne nauči. Nas nauči sistem da reprodukujemo mnogo znanja i brzo ih zaboravimo zato što smo ispustili te važne elemente kognitivno, da kažemo, saznajne procese smo propustili samo zbog prostog reprodukovanja. To je ono što sam ja primetila, sećam se vrlo dobro toga, da nisam stala i trudim se da sad svoje studente učim upravo tom. Ja sam po starom programu doktorirala, što znači da nisam imala obavezu doktorskih studija, dakle nisam imala ispite i nije trajalo ovako kako danas traje. Znači, mi smo imali posle diplomske studije, takozvane magistarske studije, koje su trajale 2 godine i nakon toga pisala sam magistarsku tezu iz oblasti jezičke kulture kod akademika Predraga Pipera. On mi je bio mentor i nakon uspešno odbranjene magistarske teze predložio me da pišem i doktorat, da nastavim da se bavim naukom, zaposlila sam se u institutu i formalno, nakon stipendije, i onda sam, razmišljali smo o lingvokulturologiji, da li neku temu koja bi se možda nastavila na jezičku kulturu, jer bi prirodno bilo da pređemo na nivo, na polje lingvokulturologije koja se bavi nekim drugim kodovima, jezik je samo jedan od tih, zato što se kroz njega realizuju sva kulturna dostignuća jedne zajednice. Međutim, odlučili smo se ipak da tu bude tema i sintakse, jer te godine i to u tom periodu, možda ne tada, već jedan, možda i duži niz godina, Pipera je interesovala tema poređenja, zapravo gradaci i stepena u jeziku, kako se gotovo svi odnosi, kako nam tvrdio, mogu iskazati kroz neku vrstu poređenja. Bilo da je ono po sličnosti, bilo da je po različitosti, i uopšte stepen razlike koji se gramatikalizuju u jeziku bio je tema mog istraživanja. I moja tema je bila kategorija stepena u sistemu složenih rečenica srpskog jezika, gde sam se ja suzila sam temu semantičke kategorije stepena na samo složene rečenice. I uži predmet mog interesovanja su bile poredbene rečenice i gradacione rečenice, ali su u istraživanju ušle suprotne rečenice i neki tipovi drugih odnosa na nivou parataksi i hipotaksi. Dakle, to je bila negde moja tema, pokazivanje kako se kategorija stepena da kažemo odslikava u sistemu složenih rečenica u srpskom jeziku. I time sam se bavila, to je bio moj doktorat. 3 godine sam ga pisala, odbranila uspešno u junu 2012. godine. Evo, to je već prošlo dosta godina, od tada 12 godina će biti u junu kako sam doktorirala, tako da više nisam ni mladi istraživač, iako se trudim da ostanem. Međutim, ne. Prošlo više od 10 godina istraživanja, uglavnom se i doktoriranje, uglavnom se mladi istraživači smatraju oni koji gde nije prošlo 10 godina od doktoriranja, tako da evo, meni je već 12. godina. E pa, žao nam je. I meni. Da.
A ovaj, bila si posle na postdoktorskim, u stvari to bi bilo postdoktorsko usavršavanje, yes. Pošto kod nas vlada ta opet zabluda, da kažem da su to neke postdoktorske studije, a nisu, je li tako? To je samo isto jedno istraživanje, ništa da. Se ne studira. Da, da. Iako sam ja, bila sam na državnom univerzitetu u Sankt Peterburgu, u Rusiji, i ja sam tamo išla i na fakultet, imala sam i ja neke obaveze, radila sam sa studentima koji studiraju srpski, sa tamo profesorkama i lektorkama koje su radile u to vreme, držala sam neke časove na jednom kursu, ali ono što je meni bilo interesantnije, to je malo i da pohađam njihovu nastavu, tamo je, pa kao što i kod nas, nastava je otvorenog tipa, može bilo ko da dođe da sluša predavanje, ja sam se trudila da poslušam neka predavanja koje nisam imala priliku ovde da slušam. Recimo formalnu semantiku, to je na katedri za engleski jezik, malo sam se upoznavala sa principima generativne gramatike i generativne semantike. To je bio naredni stepen, bilo mi je to interesantno i slušala sam onako pasionirano predavanje iz filozofije jezika, mi nismo imali taj kurs i bilo mi je to važno da što nisam imala priliku da čujem i da naučim da tamo od dobrih stručnjaka postignem i popunim te, da kažemo, praznine u svom znanju ili da proširim interesovanja i da saznam nešto što mi je bilo zanimljivo, što sam tamo mogla da čujem. Lep prijem sam imala, bila sam 6 meseci i na fakultetu je bilo zaista kolegijalni su svi, tamo smo dobrodošli, to je poznata katedra Slavijanka se zove za slavistiku, inače je, da kažem, godinama prosrpski orijentisana, jer je Petar Andrejević koji je osnovao tu katedru bio isto srbista, veliki broj tamo i profesora je završio srpski jezik kao prvi jezik i to je lepo bez obzira na druge zemlje koje više ulažu, recimo Poljska, Češka, koji su napravili tamo i audio kabinete, to je bilo pre 10 godina kad sam ja bila, dosta su njihove ambasade i uopšte države ulagale u lektorate, dobro plaćale lektore, nažalost Srbija nije na tom planu mnogo odmakla, ali je eto, katedra sama po sebi nekako prirodno i tradicionalno bila okrenuta ka srpskom jeziku i vrlo lepo su svi istraživači prihvaćeni, kogod da se tamo našao, zaista je bio lepo prihvaćen. Bolna tačka jesu lektorati i zaista država bi morala da se time pozabavi, ali to možda neki drugi put ćemo o tome, ne moramo danas. Da, da, to jeste i to je negdje i moja tema, znam kakva je situacija, tako da jeste, možemo i o tome nekom drugom prilikom. A sada, Marina, da, koliko su ti bile važne to postdoktorsko usavršavanje i generalno kasnije u karijeri, mislim? Pa bilo mi je važno prvo, možda i najvažnije, kao izlazak iz zone komfora. Mm-hmm. Prvo, takmičite se da dobijete stipendiju, postoje uslovi pod kojima se ta stipendija dobija, znači morate imati dobar program i dobar plan, dobre domaćine tamo koji će sarađivati sa vama, onda otići u stranu zemlju na 6 meseci, nije lako, počne od pakovanja, pronalaska stana i svih ostalih situacija koje vas snađu na tom dalekom putu i dugotrajnom putu 6 meseci. Nije malo da odete odjednom i da se ne vratite. U roku 6 meseci morate misliti na mnogo stvari unapred. Raditi u tim bibliotekama, u moskovskim i u petrogradskim bibliotekama je samo po sebi čarobno. Vi kada dođete ispred Leningradske biblioteke, vi ne možete da otvorite vrata koliko su teška. Ovdje su u Srpskoj akademiji nauka teška vrata, ali tek su tamo teška. Mislim, to su neke stvari. Da živite u Moskvi, ja sam išla i u Moskvu, naravno tamo, taj sudar i kultura Rusi, recimo, nisu nama bliski po temperamentu. Nije lako ni sarađivati s njima, su prosto drugačiji ljudi. Ja sam tamo osjetila jednu vrstu distance koja nije nama ovde bila svojstvena. Znači, oni se ponašaju
poput ljudi sa zapada, niko vas, što je dobro, niko vas ne pita ništa lično, niko vas ne pita o svom, ne znam, bračnom statusu, niko vas ne pita koliko zarađujete i ostale, samo ono što vi želite da kažete, što je s jedne strane meni onako, no, i mladoj osobi bilo čudno i drugačije. Rusi su, deluju hladno, rezervisano, nemaju tu vrstu topline i možda gostoprimljivosti kao ljudi u Srbiji, međutim vrlo su brižni. Nekoliko puta su se insistirali da im se javim kada stignem kući. Tako je jedna briga koja nije praćena srdačnošću, je mene iznenadila, nije lako privići se ni na taj odnos. Imala sam priliku, i to je na predlog jedne koleginice koja je takođe srpski završila, ruskinje, da jedan deo svog boravka provedem živeći u ruskoj porodici. Dakle, iznajmljivala sam sobu u jednom stanu u ruskoj porodici i bukvalno sam živela sa njima, što je opet iskustvo samo po sebi. Naučila sam da kuvam neka ruska jela. Bilo je zaista, zaista zanimljivo. Ono što je mene, recimo, iznenadilo da u tom trenutku, sada vidim da je drugačije, nije bilo mnogo digitalizovanih knjiga i uopšte materijala na internetu ili u nekim bazama tamo. I onda je bilo dosta pešačkog rada. Njihova biblioteka u akademiji je i dalje imala one kartončiće i signature, i onda se to morali rukom da pišete i tako. Nije baš bilo lako. Naravno, tad smo već počeli da fotografišemo telefonom, pa sam ja dosta toga fotografisala i pohranila u svoj računar da ne kupujem. Ali je tamo u to vreme bilo dostupno mnogo knjiga da kupite elektronski. Znači, biblioteke su slabo imale digitalne baze, ali su izdavači nudili da kupite knjigu, recimo u PDF-u, što je vrlo, vrlo zgodno. Ja sam zaista biblioteku mnogo obogatila, jer znate, kad putujete, ne možete puno knjiga da nosite, ali sam zato mnogo knjiga kupila. Biblioteke stvarno su pune i imaju sve, ali za razliku, tada sam bila, recimo godinu dana pre toga u Heidelbergu, gde ste sve imali digitalizovano. Postoji baza Heidi, tu imate sve, od Mozartovih nota do rečnika Srpske akademije nauke i umetnosti. Mi ga danas nemamo digitalizovano, u Heidelbergu postoji. Tako da, tu bazu koju se videla u Nemačkoj, onda sam otišla u Rusiju, nije bilo ništa od sličnih baza u akademiji, na univerzitetu, na njihovoj biblioteci ili u tim centralnim, da kažemo, državnim i gradskim bibliotekama, ali verujem da je sada situacija drugačija, nisam od tada bila. Ono što je, sećam se pisma koje sam pisala mentoru, da kažem, ali ja ništa nisam epohalno ovde otkrila, ja sedim 3 meseca i ništa novo, i onda meni rekao, pa da, ali to je dobar rezultat. Zašto je dobar? Zato što ste vi dobro uradili istraživanje, znači da vaše istraživanje nije loše, niti slabo, niti nepotpuno. Čim niste našli nešto što drastično menja koncepciju vaše knjige, tada sam pisala knjigu koja je bila nastavak mog doktorata, čim niste našli ništa što je epohalno otkriće ili što je kontra vašem otkriću i istraživanju, znači ste na dobrom putu. Tako da upotpunite literaturu i znate da ste dobro radili svoj posao. Što, eto, nisam bila svesna, to da vi tražite i onako nalazite samo neke teme i realizacije tih tema koje su slične vašoj. I to je u redu, ali sam očekivala, da kažem, neku revoluciju, ali onda je to bio zaključak, se zapravo sam nametnuo da sam ja dobro uradila to istraživanje, čim nije bilo drugačijih rezultata koje su mogla usporiti to do čega sam ja došla. Zapravo si ti bila epohalna. da, bilo, ali to je bilo negde na talasu tih istraživanja, kognitivna lingvistika, to jeste u jednom smislu i kognitivno istraživanje, nešto što u tom trenutku bilo i moderno i možda novo, a i otišla sam u Petrograd, tamo je poznata ta petrogradska funkcionalna škola, škola funkcionalne gramatike, imala sam sreću zaista da upoznam Bondarka, on je umro u poznim 90. godinama, pre nekoliko godina, ali je jedan divan i čovek i lingvista zaista svetskog glasa, tvorac funkcionalne gramatike. I uopšte ta škola je,
da kažem, na tom talasu bila, da sam samo prikupljala njihovu literaturu, proširivala svoje istraživanje, ali to je bilo na tom tragu, nije bilo ništa drugačije, i negde je i moje istraživanje pratilo postulate funkcionalne gramatike i uopšte te petrogradske, nekada zvane lenjingradske škole. Rusi imaju divan običaj, oni spajaju i posao i zadovoljstvo, i jesu hedonisti, i svaki njihov sastanak u institutu je bio praćen voćem i slatkišljima, tako da se oni uvek druže eventualno časica jermenskog konjaka ili nekog vina, ali vole da svaki događaj upotpune voćem i slatkišljima, jako voli voće i slatkiše. Tako da je uvek bilo lepo družiti se s njima i sarađivati s njima. I ono što sam videla, taj kružok, taj ostatak, da kažemo, petrogradske, odnosno lenjigradske škole, da se sastaju jednom sedmično i da jedni drugima čitaju radove. To je akademik Piper i nekoliko godina sprovodio na Filološkom fakultetu na katedri za slavistiku. S vremena na vreme, neko ko ima istraživanje ili ako je došao do neke tačke u svom istraživanju, podeli to istraživanje ili usmeno prenesi istraživanje drugima. I ja sam bila tu kada je Bondarko to mladim asistentima davao da čitaju njegove radove i da mu kažu mišljenje, što je onako jako dobro. Prvo vidite da je ta osoba oslobođena, taj veliki naučnik oslobođen od sujete, ne misli da je on tu najpametniji, onda i najmlađim asistentima da pročitaju, da provere neke stvari, i onda se razvije diskusija i polemika koja kasnije tom istraživaču pomogne da on završi istraživanje. Jako, jako dobro, to su te plodonosne, kao neke vrste brainstorminga s vremena na vreme, i kaže da je i Piper to preneo u Beograd. Naravno, posle toga nije imao mnogo vremena ni mogućnosti, ali to je jako dobro kada kao pravite neku mini konferenciju, odnosno diskusiju o temi koju istražujete, to može da bude vrlo, vrlo korisno za istraživača, a i za druge da promišljaju na tu temu, eventualno da neko svoje istraživanje sprovedu. To su stvari koje sam ja tamo, da kažem, videla, doživela, koje su malo otvorile vidike u tom naučnom smislu. Mnogo lepo, stvarno baš zvuči fantastično. Mogli bismo i mi tako nešto da imamo kod nas. Da, i sada tih okruglih stolova, predavanja, i to sad treba da onako ne bude samo prosto predavanje, znate, da bude više diskusija, više nekih naučnih polemika, to bi bilo mnogo korisnije nego da poslušate nečije predavanje. Podržavam i to da budu predavanja, naravno, ali su ove diskusije jako, jako važne, da se baš ovako dublje uđe u temu i da svako kaže, čak i da pogleda neku pojavu ili temu iz drugog ugla potpuno, to ume da bude korisno. Ume da bude korisno istraživaču ako ume da prihvati kritiku ili jednostavno pogled sa neke druge strane, iz nekog drugog ugla, ali otvara stvarno širi vidike. Da. Marina, koji su ti delovi naučnog rada najdosadniji kad pišeš bilo koji naučni rad? Pa može sam kraj, ono tehničko uređivanje, literatura, oni elementi koji se pišu na kraju, apstrakti, prevod, rezimea i slično. Ja ne bežim od onih poslova, onih dosadnih poslova u smislu nekog sređivanja materijala, prikupljanja materijala. Ne bežim od toga, jer čini mi se, ne da, nisam toliko temeljna koliko mogu da radim te repetitivne poslove, i to me nekada i smiruje. Čisto klasifikacija građe, neka podela, prikupljanja, to ne bežim od toga. Tako da mi ti, da kažemo, delovi naučnog istraživanja koji mogu da budu dosadni, meni nisu zapravo dosadni. Najviše mi je to tehničko uređivanje samog teksta. I ja sam osoba, možda mi malo fali u mom karakteru, iako sam istraživač, malo mi možda fali radoznalost, ja se bojim nepoznatog terena. Iako stalno izlazim iz zone komfora, znajući da mi je to problematično, i neko ne bi rekao, ma ne, ti voliš da istražujem, da volim, ali volim i da mi stvari budu dobro poznate, pa sam malo opreznija u tom startu kada idem u neku novu oblast. Recimo, nešto smo radili i sa novim rečima i neke teme koje su leksikološke, vrlo sam bila oprezna, leksikološko-leksikografske, i vrlo sam bila oprezna jer to nije moje polje gde se ne snalazim dobro, i onda sam, kad je nešto novo u pitanju, tu sam malo sporija, ne idem brzo u nove teme.
ali eto, svašta radi. Nekad ovo što govorim, moja bibliografija ne pokazuje suprotno, zapravo da imam različite radove iz različitih oblasti, ali nije mi bilo lako. Često mi je to teško da izađem iz svoje teme i da uđem u neku drugu temu. Malo se bojim, verovatno neuspeha, volim da sigurno da idem, tako da ajde, to je nekada prednost, nekada mana. A baviš se i prvenstveno naravno naukom, ali si i profesor, pa imaš i jezikofil i stvarno to sad i samo ovako kad se kaže deluje da je totalno suprotno sa tvojim. Jeste, ali to je, mislim, sa jezikofilom i tu imam anegdote. Moj prvi tekst za jezikofil je bio predosadan i prenaučan i ja sam rekla ja ne mogu da pišem ništa naučno popularno, ja se tu ne snalazim. Onda mi je Svetlana Slijepčević uletela i dala je onako, bacila neko zrno duhovitosti i spontanosti u tom mom prvom dosadnom tekstu i tako sam počela. Ja sam mislila da ja to nikada neću prevazići, ali sada kako radim s mladim ljudima vidim da i oni imaju taj problem kada iz naučnog teksta koji ćete nešto naučno popularno da predstavite, to nije lako. I ovaj razgovor nije lak. U tom smislu mi sada pričamo, ja možda i sa iskustvom godinama, možda i nekim nastupima mogu malo kompleksnije stvari da ispričam na jednostavniji način. Ali to je vrlo teško kada ste student doktorskih studija, recimo, da iz nauke pretvorite nešto što bi bilo širokoj publici interesantno. Mi smo to sa jezikofilom postigli, ali tu zaista skidam kapu i Slobodanu i Svetlani, jer su oni bili i pioniri u tom polju i čini mi se uspeli od samog početka. Ja sam se priključila njima na svoje zadovoljstvo i oduševljenje što me zovu kada su hteli da osnovi taj sajt, tako da ja mogu da kažem da sam osnivač zajedno sa njima, ali taj naučno-popularni stil koji me možda sad i krasi, ja sad uživam u tome zaista i u popularizaciji nauke i nešto što je naučni menadžment, nešto što je naučna politika, to su teme koje mene interesuju. Čini mi sam sada dobro u tome, ali nisam bila u mnogim stvarima. To je jednostavno razvoj čoveka, razvoj pojedinca. Profesorski rad opet iziskuje neke druge veštine. Ja mnogo bolje govorim od kako radim na fakultetu. Uopšte bolje se usmeno izražavam, što je, ajde da kažem, u mom ličnom planu veliki iskorak. Rad sa studentima je inspirativan, nažalost nema ih puno. Ja radim na fakultetu gde zaista mali broj studenata dolazi, sve ih je manje. To su grupe bile kada sam ja počela da radim pre 10 godina, pa 15 studenata, sad ih ima manje i od 10, što nekada nije motivišuće, ali nekada i uživate. Ja sam radila i sa dve devojke i verujte mi da je bilo fenomenalno da ja sednem sa njima i mi radimo sintaksičku analizu ili radili smo evo pre neki dan lekturu teksta, zajedno smo lektorisali neki tekst, šalile se, smejale se, tako, napravile neku atmosferu koja bi bila, mislim, to bi bilo jako lepo da je kao neki tutorski odnos, to malo koji student ima priliku da sedi sa profesorom i da 3 sata razgovara o nekoj temi. To je zaista velika privilegija, to vam dođe kao privatni čas. E, i on, mislim da su i naši studenti zahvalni u tom smislu što im se posvetite i što sa svega nekoliko njih provedete celo posle podne ili pre podne razgovarajući o nekoj temi. Ja se trudim zaista da to što nas je samo 3-4 učionice, uglavnom su devojke, jer je naše zanimanje pre svega žensko, uopšte ne bude demotivišnuće i da nam ne bude dosadno. Ne mislim u smislu podilaženja ili nekih mojih metoda zabave na tim časovima, nego da onu strast prema jeziku i istraživanju pokušam da prenesem njima koliko oni žele to da prime, ali bude uglavnom dobra atmosfera. To mi je važno, da atmosfera bude dobra, znanje se može steći i da im pomognem u otkrivanju nekih, odnosno razrešenju nekih problema koji su loše predstavljeni u udžbenicima, koji bi možda predstavili teškoće oko odnosutra u školu da predaju. Aha. Tako da to je, da kažem, moj cilj nekim veštinama da ih naučim, a sama reprodukcija znanja, pa moraju se pripremiti za ispit, to je ono što ih čeka, neko individualni rad, ali ono što možemo zajedno da uradimo, zaista se potrudimo da to vreme iskoristimo najbolje moguće. Pa to je mnogo bitno. Kada je profesor otvoren i kada ima takvu vrstu pristupa, onda je lakše ispremati ispit nego kada nije tako.
Pa jeste, pa da, znate, različite su i grupe. Dođu studenti, ne samo nezainteresovani, budu neke grupe, ali to je čudno, baš govorimo o grupama o kojima vi govorite i gde vi nemate nikakvu reakciju. To je najgore, kada su studenti onako potpuno bez ikakve reakcije na sve što vi pokušate, ali evo, bilo je tako i prošle godine jedna grupa je tako bila, ali sam, čini mi se, uspela da ih raskravim, makar da nam to vreme bude prijatno, da ne postoji neka vrsta distance koja postoji, nego da radimo i kad smo već tu, i jedni i drugi, hajmo da nam to vreme prođe najbolje moguće i samim tim će brzo se i završiti predavanja, imaćemo neki rezultat iza sebe, ja to postavim na taj način, bolje da nešto uradimo kreativno i pametno nego da presedimo ili da gubimo čas. Eto, tako ja Tako pristupam tom poslu. Ma da kažem, različite su grupe, ne možemo reći da su sada svi studenti došli entuzijastični, s druge strane ne možemo da kažemo da su studenti nezainteresovani. Ili budu pojedinci, ili neka, da kažem, čak i cele grupe budu ovakve ili onakve. To je, ne znate kakva atmosfera vas čeka u učionici kada počinje semestar, ali uglavnom to bude dobro. jeste, i baš je ovo lepo si rekla, mislim, šta ti je teže nekako, jer sad kad pričaš tu toliko ima psihologije, moraš da poznaš ljude, da osetiš šta im u kom trenutku treba, da im se približiš, da im bude prijetno. Mislim, sama ta profesura na bilo kom nivou, nebitno da li je osnovna Da. škola ili univerzitet, je vrlo, vrlo zahtevno i jako troši čoveka, što ja vrlo često potenciram, ja hoću da kažem da prosto nije isto ako ti imaš 4 časa, jedan za drugim i kažeš radio sam 4 sata, kao kad neko u kancelariji radi 4 sata, gde od toga on u stvari nema nikakvu emotivnu, uglavnom nema nikakvu ni emotivnu, ni psihološku angažovanost u toj meri. Tako da ja mislim da je profesorski posao, ako hoćemo lepo da ga radimo, ma koliko ga voleli, jako težak i vrlo, vrlo troši čoveka. Ali šta ti misliš? Kako bi uporedila? Da li ti je teža nauka ili ti je teža profesura? To je dobro pitanje, ali ja ću se setiti reči, ba da bi je mentor rekao da to nikada svojim studentima ne kažem, a ja im ipak govorim. Nisam poštovala to čuvanje tajne. On bi u jednom trenutku rekao da koliko god da dajete svoju energiju, neću namerno reći trošite, nego koliko god da dajete, vi dobijete od te mladosti, od te mladalačke energije, od tog duha, i to je dvosmerno, to davanje i primanje energije pa i znanja jeste dvosmerno. I tačno je da se profesori mnogo potroše i da se, to bi bilo interesantno meriti kao neko od onih vozača Formule 1 koliko potroše litara tečnosti i ne znam koliko izgube kilaže dok voze bolid, tako bi onda bilo interesantno izmeriti koliko energije, kalorija, kilo džula nastavnik potroši nekog jednog školskog časa. To bi zaista bilo interesantno, ali kažem, i to davanje se prenese posle i na dobijanje. Znači, dajemo. Kada vidite da je neko dobro uradio neki rad, kad je dobar diplomski napisao, kad je srećan i zadovoljan, onda je i to vaša satisfakcija. Mada upitno s čemu sve ovo to ja kažem, kad sam radila u osnovnoj školi, isto mi je to bilo, šta sad ja njima govorim, šta je sad tu moja satisfakcija. Čini mi se sa vremenom uspela da shvatim šta je tu moja satisfakcija, da njihovo znanje jeste moja satisfakcija, njihovo zadovoljstvo, njihova samouverenost je moja satisfakcija, njihov dalji rezultat je moja satisfakcija. Znači da ja sam dala, uložila deo sebe u njih i to se meni na neki način vratilo. Naučni rad, s druge strane, je težak, što je dosta individualan, ne čak i kad radite timski, jer ste gospodar svog vremena. I to je sjajno. I neko može da kaže da ti ne ustaješ rano, spavaš dokle hoćeš, radiš kad hoćeš i to jeste odlično, ali onda kada posvršavate sve obaveze koje imate, koje nisu samo naučni rad, vama ostane noć da radite, onda
ne spavate dovoljno, ko ima porodicu, to je jako iscrpljujuće, recimo, deca trpe, to posvećivanje vremena deci kad vas neki rokovi vam stoje nad glavom i to jeste velika žrtva. Skoro su naučnice iz prirodnih nauka dobijale nagradu, pa sam gledala na TV-u koji kaže, eto, noć je naša doba. Pa bukvalno jeste tako, kada se sve potrebe drugih zadovolje, onda posebno žene u nauci ostanu do kasne noći. Interesantna je priča, čula sam za beleške jednog našeg profesora, starog, neću ga pominjati, neko je našao njegov rokovnik i onda je on imao, ne znam, doručak, pa gimnastika, pa naučni rad, pa ručak, pa naučni rad, pa večera, pa naučni rad. Iako je pritom imao i porodicu i neke druge vrste obaveze, ipak muškarci u nauci mogu sebi da priušte veći deo dana da posvete nauci nego što žene u nauci to mogu. To i danas je ostalo tako, bez obzira što su ove beleške iz, ne znam, kojih 70. i 80. godina prošlog veka. I danas ja verujem da naše muške kolege imaju više vremena da se posvete nauci nego to što žene mogu. Slažem se apsolutno sa tim. Marina, pomenula si ženske profesije i to me ovako odvelo odmah ka ovoj sada toliko popularnoj temi rodno-senzitivnog jezika. Znam da se svuda priča o tome, ali ja bih voljela da nam ti onako kažeš nekoliko reči vezano za tu temu. To stvarno nikoga nisam pitala, jer sam nekako donekle izbjegavala, ali opet s druge strane zašto bih, verujem da to većinu ljudi interesuje, da onako u nekom kraćem formatu čuju tvoje mišljenje vezano za tu temu i uopšte celu problematiku. Zašto si ti doktor nauka ili osnivač jezikofila, zašto nisi osnivačica? Pa znaš kako, ja čak sam sebi rekla da više neću odgovarati na tu temu. Ne, mogu. Nije uopšte problem u tome, nego mislim da je i tema rodno osetljivog jezika, ne da mislim, nego gotovo i znam i gotovo da bi to potvrđeno, jedan deo političkog spina i bacanje prašine u oči da se ne bismo bavili nekim možda suštinskim problemima, nego se bavimo da li je sluškinja, a nije dramaturškinja i sličnim temama. Čini mi se da preovladavaju u medijskim nastupima oštro suprotstavljene grupe, bilo one društveno-političke ili naučne, da to rade zarad sticanja bilo političkih, bilo nekih drugih poena, možda nekog etabliranja u društvu ili u struci. Mislim da sam po stavovima umerena. Naravno da ću reći, to mi dođe prirodno, da sam osnivač jezikofila, ne osnivačica. Mada ne mogu da zatvaram oči prema jezičkoj realnosti, budući se bavim standardnim jezikom. I uopšte oni koji se bave standardnim, dakle, jezikom, a rukovodim i tim odsekom u okviru instituta. I oni koji se bave jezičkom kulturom, i tu se pronalazim jer se bavim time mnogo, mnogo već godina, 20 godina, mora da ima i onu vrstu naučne intuicije šta će biti sa jezikom sutra. Tu možemo da grešimo i bilo je situacija kada sam pretpostavila da će nešto biti, a zapravo se situacija promenila, ali vidimo i kako se jezik razvija. Srpski jezik jeste rodno osetljiv jezik, ako govorimo o rodovima. On ima mogućnosti i za morfološka i za druga gramatička iskazivanja rodova. Ja sam pobornik rodno osetljivog jezika, ali u najširem smislu shvaćenog, ne samo ovih sufiksa, nego i protivnik sam diskriminatornog jezika u bilo kom smislu, ne samo rodnom, nego protiv sam diskriminacije. Jesam za ženska prava koja jesu ljudska prava, ali su zanemarena u odnosu na većinu, zato smatram da su ženska prava i deo manjinskih prava, iako žene nisu manjine. I mislim da bilo koja sredstva kojima se
promoviše, kojima se propagira bavljenje žena, recimo naukom ili bilo kojim drugim zanimanjima koje su se možda vezivala više za muškarce nego za žene, ja to pozdravljam. I ne mislim ništa da je protiv sistema, protiv duha srpskog jezika i onih glasova koji se štire, da to nije u duhu, recimo, srpskog jezika, da ne pominjamo one reči užasne koje se vezuju, jedna od njih je nasilje, ali ima i gorih. Ne mislim da je to bilo kakvo nasilje, to su instrumenti kojima se povećava vidljivost i to mi je u redu, iako i sam i dalje ne samo svesna, nego to jest istina da gramatički muški rod generički u tom smislu, neću reći, evo jutros je Branka Prpa najavljena kao svedokinja ubistva svog partnera, ne bih rekla svedokinju, bih rekla bi uvijek svedok ubistva, ali jezička realnost je takva da i druga imenovanja postoji, bit će ih sve više, ne možemo zatvarati oči prema tome. Standardolozi treba da pomognu nekoj vrsti standardizacije pa i tih termina, to je sve proces i ništa se ne seče na panju. Mislim da jedan kodeks neksisističke upotrebe treba da postoji, on postoji u novinarskoj profesiji, ali se manje poštuje i to je bilo kakvo izveštavanje i prezentovanje žena u medijima. Tu zaista ima mnogo problema, najmanji problem je da li je neko svedok ubistva ili svedokinja ubistva. Znači, sufiksi su najmanji problem. Čini mi se da se neke druge bitke biju preko ove teme i da je zato ona bacena u prvi plan, a mislim da suštinski nije važno, da je zakon o rodnoj ravnopravnosti jako dobar u cjelini i da mnogo je vremena trebalo da se izglasi, iako smo potpisali Istanbulsku konvenciju 2016. Ovo je bio jedan prirodni sled, dosta je vremena prošlo i jesam za takvo zakonodavstvo i uopšte za promene u ovom sistemu, makar to bilo i na taj način. Kažem, sufiks je najmanji problem, već korektno izveštavanje, nediskriminatorni jezik, neuvredljiv, neseksistički jezik, to neće samo sufiks rešiti, ali još drugi elementi su važni, ali eto, korak po korak. I kažem, ono što možemo pretpostaviti, to je da će se širiti, da će broj ženskih zanimanja, odnosno tih formi sa ženskim sufiksom biti sve veći. Nije čudno kada deca već govore, ne znam, zmaj i zmajica i bit će takvih formi, to je zanimljivo i mislim da dolazi pratimo, opisujemo, jer nema standardizacije bez dobre deskripcije, tako da eto, pratimo jezik i u medijima, imamo ovaj projekat koji se bavi javnim diskursom, to su teme koje nas interesuju, ništa naravno ne sečemo na panju, ali u tom smislu pratimo pojavu. Marina, mnogo ti hvala na ovom odgovoru i sad sam se setila samo još jedno pitanje, već smo pri kraju emisije, pa da da te ne zadržavam previše, ali pričala si o tome šta je tvoja najveća satisfakcija u profesuri. A šta misliš da je generalno najveći uspeh? Ovo je pitanje postavljeno od nekog drugog, a to je šta ti misliš da je najveći uspeh u nauci? Ja često citiram svoje profesore, znači da imam dobre profesore, čim toliko pominje. Profesor Tanasić, Sreto Tanasić mi je jednu lepu rečenicu rekao pre više od 15 godina. Šta je najveći uspeh jednog naučnika? A to su njegovi naučni radovi i to je podmladak koji iza njega ostaje. Dakle, moj veliki uspeh jesu neki moji radovi i neke moje knjige, čak i rezultati koji se tiču jezikofila, projekta, javni diskurs, to se stvarno dala puno sebe, ali ono na što sam možda i ponosnija, to je tim koji smo napravili u institutu. Naš odsek za standardni jezik, on se tako zove nakon restrukturiranja instituta od 2020. godine. Tu je nas desetoro, od kojih sam ja najstarija, znači Đorđe, imamo Đorđe Otašević je još stariji, ali nažalost njega već moramo krajem godine ispratiti u penziju i onda je već šala da sam ja tu najstarija. Znači tu su
naše koleginice i kolega koji su na doktorskim studijama, koji su veliki kapaciteti, jako dobri ljudi i njima se ponosim. Uopšte i ekipa naše srednje generacije, kolega sa kojima tesno sarađujem, to je Svetlana, to je Sloboda Novog, Met Jovana Jovanović, Vesna Đorđević, sjajni ljudi sa kojima ne samo da jako dobro radim, nego sam i dobar prijatelj sa njima. I to mi je važno, mnogo dobru atmosferu. U Kosovskoj Mitrovici takođe na katedri puno dobrih koleginica i kolega, ne samo na katedri, nego u fakultetu. Čini mi se da je to jedan od mojih uspeha, bar u ovom trenutku, najvećih, a to je da sam se okružila jako dobrim, kvalitetnim ljudima i jako dobrim naučnicima. I onda kad je meni teško, oni pomognu, kad je njima teško, ja sam tu za njih. Mislim da je to jedan pravi put da uspemo da svijemo svoje mane i u radu i ovako. I onda te mane nadomešujemo. Ako je neko spor, neko drugi je brz, ako je neko precizan, on će primetiti greške kod ovog koji brzo završava svoje obaveze. Tako da smo tu kompatibilni i da kucnemo drvo, dobro se svi slažemo, mislim da je to jako dobro, imamo mnogo dobre rezultate i stvarno se ponosim tim i još nisam skromna. Mnogo knjiga, rečnik novih reči, projekata, evo, konkurišemo za nove projekte, sarađujemo s ljudima iz regiona, evo, putujemo za neki dan u Banja Luku, tamo sarađujemo sa kolegama, putujemo u Skoplje u maju, putujemo, nadam se, i drugde da širimo mrežu ljudi koji interesuju srpski jezik i mislim da smo na dobrom putu, da je za sada sve dobro. A radova će biti boljih ili gorih, bit će citiranje, ali mislim da je ovo prvo što sam navela važnije. E pa dobro, ovo je inače bilo Svetlanino pitanje, kaže nikada nije Marinu pitala, tako da verujem da će voliti da čuje ovaj odgovor. Marina, mnogo ti hvala na ovom fenomenalnom, inspirativnom razgovoru i nekako si otvorila sa toliko tema i meni već u glavi se nove epizode sa tobom snimaju na neke druge teme nekom drugom prilikom. Nadam se da će ih biti. Evo, pozivam te. Hvala. Ja sam zaista uživela. Prvo mi je bilo onako, imala sam otklon prema tome što će biti neka intimna pitanja. U smislu, jesu vezana za posao, ali ipak kako sam se ja osjećala ili kako sam ja živela u nekom trenutku, što mislim da je dosta intimno, pa sam onako bila oprezna, ali sam zaista uživala u razgovoru i vole bi da ako imam neki savjet, s obzirom da malo iskustva sam već stekla, da možda nekom svojim savjetima pomogne, možda mogu da kažem samo da treba da biti, posebno ako ste u nauci, biti usredsređeni, da završavate svoje obaveze, da jako dobra organizacija mora da postoji, jer sam svedočila bukvalno propadanju ljudi u nauci zato što su bili ili rastrzani na više strana, ili nedovoljno fokusirani, ili pak preveliki perfekcionisti. Nikada vaš doktorat neće biti najbolji na svetu. Nikada nećete biti to biti najbolji, to biti epohalan, to se dešava više spontano nego namerno. Vi sa mnogo pokušaja, sa mnogo rada možete doći do sjajnog otkrića, ali sa ciljem da vaš naučni rad, da vaša doktorska disertacija bude najbolja na svetu, toga nema ništa, nikada je nećete napisati. I mnogo ljudi znam koji nisu uspeli ni da doktoriraju, ni da napreduju u nauci, koji su se udavili u sobstvenom perfekcionizmu. To su ljudi koji su imali sve desetke na fakultetu. A mnogo, da kažem, slabiji i ljudi sa mnogo manje kapaciteta su došli na visoke pozicije. Tako da samouverenost je važna osobina, disciplina i predanost. Eto, da kažemo, neću reći trtva, to mi je preveliko, nego predanost. Jednostavno da vam se predate, da volite to što radite i mislim da je uspjeh ako ja sebe smatram relativno uspješnom u ovom poslu i ako mogu nešto da kažem, evo, to se rekli, to bi bila neka moja poruka za kraj. Genijalnost možda, ali ipak rad pre svega. Dobro, Marine, hvala ti. Ja stvarno sam oduševljena celokupnim razgovorom i sigurno sam da će ljudi uživati u ovome. Hvala ti još jednom, pa se vidimo eto nekom drugom prilikom. Biće mi zadovoljstvo. Hvala tebi na pozivu. Sve najbolje.